To neće. Mora da otvori. Da, ne možeš onda ga zagrižeš sve odjedno, mora malo da deliš. Pozdrav pratioci Balkanskih gurmana. Dobro večer, dobrodošli u još jedan video. Gdje smo danas, Ivane? Danas smo došli da obiđemo Mam Burger. Vidjeli ste u prošlom videu šta smo jeli, brate, a? Jeli smo neke burgere preskupe, kao što se vidjelo, nismo bili baš raspoloženi, ko zna, sigurno je to primetio. I zato smo došli da posjetimo još jednu franšizu, da vidimo kakvi su ovo burgeri. Ove burgere možete naći u Nürnbergu, Fürthu, Erlangenu, Würzburgu, Bambergu i Bayreuthu za sada. Tako je, možda će priču i da šire, vidjet ćemo. Evo, stižu nam burgeri, sehr gut, komm jetzt. Evo, svješt. Das ist für mich. Ovdje stoje dve cene, znači single i dubl, što bi rekli 8,5, 12,5 i običan cheeseburger, ista cena. Ovdje imate također da dodate priloga, ovo što smo i mi uzeli. Da, ti si uzeo pomfrit, ili? Ja sam uzeo pomfrit, ako tebe su ovi onion rings, bespokovani luk, reći ću. To je to, što se tiče, brale, sokova, naručili smo naravno bez šećera. Kako izgleda, vidjet ćete naravno posle sveže meso, kako braćalo tamo udara. Kad smo došli ovdje nije bilo gužve, ali sad je... Puno. Nastavljamo serijal hamburgera. Danas smo došli da probamo još jedan hamburger. Kao što sam rekao, znate gdje ih možete naći. Ne znam da li da jedem rukama, ili ovo je full servirano, samo mi malo smeta. I ja se razmišljam, ne znam ni ja. Evo vidite, na stolu imate viljuške noževe i naravno majonez, kečap, barbecue sos i sirača ljuti sos ko voli. Sve stoji na stolu, sve je besplatno. Sve zdravo. Sve zdravo. Si probao nešto, brate? Luka. Kao Barbara Boba. Ja bi da presjećam ovo. Raspade se. Evo kako izgleda pola burgera. Još je dimi, ja? Polovinu ne možete da naručite, ali... To neće. Mora da otvori. Jo, koja pobjeda, brat. Šta sam još htio da ti kažem? Ovako što se tiče ovih nekih slika i to malo zanimljivo dele. Lokal cool, neki onako fazon. Malo klinački, što se kaže. Bukvalno. Dobro se reći. Jo, brate, gledaj. Evo ovako se profesionalno seče i full, bratski moj. O, šef. Pas. Evo i šef mi se smeje. Vidi onda ja nisam ljubitelj burgera, ali dobro, sad radimo na masi. Kako je ukusan? Skroz cool, duplo meso. Malo mi senf dominira, iskreno. Ne znam kako je kod tebe, ali kod mene je malo senf dominira. Pa nije senf, ali mi meso neko čudno ukusan. Povrće je sveže. Onako, nije kao kad uzmeš negdje u onim brzim hamburgeri da je povrće, osjetiš da baš i nije sveže, ovo je sveže. Inače, mi se nalazimo ovdje u centru grada. Pristupačno ima i parkinga i svega i dosta djece ovdje ima. Pa okej, cool su burgeri, cool je fora. Generalno, prilozi se naplaćuju. Naravno, sokovi svi su 3,5 i nema one Coca-Cola, Pepsi i to, nego ima samo Fritz. Inače, brate, verujem da nisi znao da je Fritz Cola nastala 2002. Nisam, brate. U Hamburgu su dva studenta, brate, blejali i kao, možemo mi da napravimo bolju kolu i napravili ovu. I od 2003. napravili firmu Fritz Cola i danas prave sve kao Konta, Cola, Fanta i to samo kopija. Eto vidiš, ajmo u njihovo ime, evo da nazdravimo, brate. To su verovatno ta dva, da ne kažem, pretpostavljam da ovi momci, stručnjaka. Da ovi iz mama kao podržavaju sad nemačku kolu. To je pravi lokalni patriotizam. Bratski. To si dobro sročio. Ja ću malo majoneza, brate. Mnogo salate, bravo i moj. A brate, oni su čuli da ti voliš zdravo da jedeš i kao da je stavimo njemu više salata. To je to. Ja sam stavio majoneza, ne štedim, brate. Znači, Heinz je sve. Kvalitet, brate.
Iskreno, ako poredimo s ovim prethodnim burgerima što smo jeli, ovi su bolji. A cena je generalno slična. Piće je jeftinije, ali jedno što ne može da se dopuni. To stoji, a što se tiče mog favorita kad je burger u pitanju, još uvek je braća iz Good Guys. Good Guys na prvom mjestu. Da, ubedljivo najjače. Istina. I jeo sam dobar burger tamo gde mi radimo, znaš, kod onih Indijaca, oni prave burger, ubijaju. Ima nešto 300 i nešto grama mesa, nešto ga bilo. Jeo sam, ja mi se nije svidio. Nije, a? Nije, iskreno. To je to, ukusi se razlikuju. Recimo kod Good Guysa skoro mi se jela pizza, ona što je bila punjena sirom. Ko nije obavezno pogleda taj video, pizza je ono, brate, pojedeš 2 parčeta, nije ti dobro. A toliko te vuče da jedeš, toliko si oči ti gladne, znači ono kad vidiš jezivo. Misliš da će ono kad dođe pizza kao nije nešto veliko. To je, brate. Dobro, cene jesu jače. Evo ga, hamburger, ono, generalno je okej, brate. To, brat moj, aj sad grizi, to je. Evo je taj sem koji sam rekao da dominira. A ja još nisam došao, kod mene nema, malo. Nema. Inače, ovo su 2 obična dupla cheeseburgera. Ima sa slanenicom, ima sa suđukom, ima ljuti, ima slatki. Ali vidiš nešto, mislim, bilo je priče da mi to dobijemo, ali to nema ovdje. Ovo je nešto, verovatno ga ovi nisu razumeli ili on nešto zbrzao. A za šta? Slaninu i suđuk. I pazi, na početku mi nešto meso bilo čudno, ali sad kako jedem, sviđa mi se, onako topi se u zubima, lepo je, dobro je i toplo je, to je ovaj sir i sve je lepo prija. Čista govedina, brate. Jeste, bratski moj. Ima da imamo snage sad ko goveda. Ne znam koliko će se čuje ova galama u pozadini, ubijaju koliko su glasni. Pun lokal. Rade pun gas. Dobar luk. Dobar. Ali jak. Ozbiljno. Brate, generalno je mnogo kad uzmeš 2 ova. Jeste, pomfrit onako. Neslan. Da. Dobro bi bilo, na primjer, ko dođe, uzme 2 burgera i 1 pomfrit dovoljno. Ili jedno ovo. Bolje ovo. Da, bolje pohvalni luk. Složio bi se s tobom, pomfrit je mogu da bude slaniji. Jeste. Što se tiče sendviča, ne znam kakvi su, to vidiš, to možda su neki slični naši, šta misliš? Pa ne znam, nisam vidio čak da je neko naručio, vidio sam milkshake da je neko naručio i nešto posebno od kao koktela. Dobro, ima svašta nešto. Boga mi, delovalo mi je malo, ali ne možeš se izboriti. Isto, ja sam mislio ću ja ovo da pojedem u sekundi, ali još se borim. Optička varka. Šta bi još rekao, brate? Ja bih rekao da ja ovo u jednu ruku volim da jedem, sa druge strane ne volim, zato što sam musav, umazan, znači maksimalno, da ti ispada na sve strane, eto ja to ne volim kod burgera. Da, ne možeš onda da ga zagrizeš sve odjednom, mora malo da deliš. Ali dobro. Viš kako se ja borim, imam veći zagrižaj. Boriš se ko lav. Iskustvo, brate. Evo da sumiram utiske, šta kažeš ti? Hamburger okej, dovoljna količina, možda nije najbolji koji smo jeli u našem serijalu snimanja, ali je bolji od mnogih. Generalno bolji od McDonald'sa, od Five Guysa, Burger Kinga. Cijena je okej, skroz korektna. 12,5 € je cheeseburger, duplo meso. Moj favorit su pohovani luk, što se tiče priloga, pomfrit je mnogo boje slaniji. Ja bih se složio sa našim dragim kolegom Ivanom, tako da to je to, meso jeste baš ukusno, topi se, ne možeš mnogo ni da žvačeš, bukvalno topi se u zubima i ustima, znači... Ima lep ukus meso. Jedino mi malo dominirao taj senf u nekim delovima, ali okej, generalno, od predloga što kažeš, svega ima u burgeru. Svega ima, ja senf ni ne osjećam. Možda me uvatila kronka. To bi bilo to. Nadamo se da vam se sviđa ovaj serijal brze hrane, malo nešto drugo.
sad malo odmaramo sa našim restoranima, ali uskoro krećemo opet jako. Napadamo jako, pišite nam obavezno komentare, zapratite nas, lajkujte i delite naše video sadržaje. Hvala puno što nas gledate, veliki pozdrav!